Dobrodošli na moj kanal Putovanje kroz život. Danas pričat ću o tarot kartu Paš štapova. U astrologiji je 90 stepena oko severnog pola. Njegovih značenja su stvaralački. Šta bi to značilo? Uvijek ima neki novi princip kako da pristupi, uvijek je kreativan, originalan, zna da se samo izražava i kad su neke situacije nove, u nove područja, zna da pronađe pravog smjera, zna da nađe pravo rješenje i uvijek ga donese. Zna da upotrebi svoju umetnost, svoj dar. Entuzijastičane, to znači da on se predaje srcem sasvim. Uvek izaziva ushićenje, strastvene, uvek javlja se kao neki dobrovoljac da nekome pomogne, da nekome nešto da. Da kažem da hoće da da i krv ako treba. Poverljiv. Šta bi to značilo? Uvek zna da preuzme sve na sebe, izazov na sebe, predizvik na sebe i uvek kaže da sve to on može, da ne sumnja u sebe, da je ubeđen u uspeh, da radi na sebe i zato je ubeđen u uspeh, da ima raznih načina i vere i nade i volje da bi sve to uspeo i uspeva. Hrabare, preuzima uvek veliki rizik na sebe, zato što je smeo, voli avanturu kao svaki paš, zna da je, da može da bude vođa, iako ne gledaju ga tako, ako ima strah, on to prevazilazi, uvek izvodi neke akcije koje akcije su opasne, ali on ih pravi tako da ne budu opasne, jer je hrabar, jer ne priznaje strah. Kad je reč o posao, to su mlade osobe, nije važno da li su to mladić ili neka devojka, znači ipak je to mlada osoba koji još nisu zreli. Da u poslu tek počinju, tek mogu da pokažu šta znaju, šta mogu, šta mogu da nauče, da imaju odlike da nešto stvore. Hrabri su i veruje se da jednog dana da mogu biti i vođe, jer žele da uče, žele da nauče sve što je na poslu, jer uvek oni mogu sve to. Nikad ne odbijaju ako im neko nešto reče, kaže, uradi to. Oni bi rekli, da, uradit ću, mogu ja to. To su lepe osobine kojih oni imaju, kojih oni ističu. Koji pokretači su. Mogu da budu vođe i pokretače za sve. Na primjer, to bi moglo da bude neki mladić koji je bio u srednjoj školi, u neki
tim koji se takmičio ili devojčica koja je bila presednica ili je bila neka koje su je obožavali svi. I tako da ona i sad na samom poslu još više raste, još više ima optimizam u sebe da može i dalje da ide i da bude vođa u svemu. Paš osoba, paš štapova ne mora da bude uvek osoba. To može da bude i situacija. Situacija koja daje možnosti da se sagleda iz drugog ugla, da se nađe novi pristup, da se preuzme rizik za da bi se mogla ostvariti onako kako je zacrtano, kako je bio plan. Ljubav. Ova tarot karta predstava jedan elan, jedna polet, jedna moć ljubavi. To je ono što se osjeća kad započne jedna ljubavna veza. Znači, to je ona sila koja se osjeća. Strast, polet, ljubav. Ako nije došla, onda znači da će uskoro se pojaviti. To može da bude i kod zauzete osobe, zauzete partnere, može da dođe do neka mlada osoba koja će da kod njih potikne ovu silu da mogu oni još više voleti, jer dolazi osoba koja zna da im pruži polet, da su oni još mladi za ljubav. Zdravlje. Sve ove osobine koje sam navela kao da imaju uvek novi pristup i originalnost ako su bolesni, znači tu bolest, da je ne shvaćaju ozbiljno, da mogu da je isteraju iz sebe, da kažu da ja mogu te odbaciti od sebe, ja sam hrabar da bi te izbacio i preuzet ću se i uradit ću se samo da ti nisi više u mene. Isto tako, ovakva osoba mogla bi vam dala podršku ako ste bolesniji. To je to. Srećno!